Bravo, momci, kako ste vi? Zdravo, lijepo izgleda. Ste ovo lijepo na displeju. Dobre vam se naočale, što na vašu kuću? To pijedni, juhu! Ovaj, ovo pred vaše nabavljate. Malo se vozate. Da će ove cure doć, znaš, tako što... Hoćeš naći tu, idealna prilika, jel? Ako Bog da. Da mi je naći kako iz... Kanade. Iz Kanade da me vodi odavde, vidi ovo. Jedno zduha u brda. I ovaj, pozdravio načelnika Curija, ovo, sranga isti bilo je. A hoćeš nam nešto reći? I kako su oni to našmali pred plati, na rudniku i na cementari. Hoćeš nam nešto reći o ovoj manifestaciji? Ono, ma Bože, sad ću. Mišljenje, Bože, sad. Zašto baš ja tako? Ja sam kapira. Eto, hvala. Koliko je splatila ovaj štand? Šta te briga? Šta misliš, kome idu te pare? Šta te briga? Daj recim, ja ne znam. Ti si platila, ti znaš Hrvatsko. Nešto opusti, zdravo. Ajde, molim te recim, kome idu te pare? Šta misliš, ko će profitirati od ovoga? Ko je glavni krivac za ovu manifestaciju? Stavimo ruku na druga, nema. Ajde recim. Nemoj me ljute. Pošto si ti već platila, ti sigurno znaš kome se dala pare. Ja ove godine nisam zakupio štand, pa ne znam. A iduće godine namjeravam. Jer ljudi kažu, velika je para ovdje. Vidi od naroda. Hajde reci mi, kome si dala pare za ovdje? Sebi. E vidim, kafana ti ova pravo lijepo izgleda, jel ti držiš ovu kafanu? Ma ovo je kum, zavolno zakupio, plati samo nadiš, mene zvao da radim, osim njegovo ime. Aha, znaš koliko je platio on ovaj štand? Pune. A jel skuplji ovaj štand za kafane u odnosu na prodaje? Jeste, skuplji je. Sad ne znam odnos koliko tačno, uglavnom skuplji. Možda oko 500 maraka. Tako. Vidim, imate jake zvučnike. Dobro, ovo su me danas na nagu, jer mislio sam će biti nešto manje. A međutim, večeras pravim part. Koja muzika svira ovdje? Ma sve moguće, ja radim, sve moguće. Šta raja poželi, to pušta. Šta si rekao malo prije, preko dana, house? Preko dana, house. A naveće? Naveće, teški narodjaci, no za raju, razumiješ ovo sad. Možeš nabrojati neke izvođače? Aj jo, gdje me nađe, šta to još, prvo house, ili ćeš narodu? Narodno. Narod. Šaban, Jaša. Šerif, šta još buraz ima? Mogać me još, Ljuba. Eto ni rekao Ljuba. Od žena, ti sve muškarci? Od žena, ma dobro, žene su manje više. Joj, čeka malo da ku nam padne. Žene. Ej, Maja. Marijana. Sandove kuju po cesti, a dan kulture. Kakva kultura, ba? A ja, jel tako ili nije? Bukove je tamo, građe. Janjetina se prodaje. Skontaj, mati. Koja je tu kulturna manifestacija? Sarajevo Film Festival. Hoćeš biti ovdje u tokovima. Hoću, na granicu se napravo štan. Nemoj me ba, bit će intervjusat, jel se ovo snima? Dobro ima, nemoj ba, bit će. Ovo još mora pisati ba. Evo, Gigo će isto nešto da kaže. Aj, Gigo, reci ti. Došta? Došta? Za manifestaciju u kulturu. Kulturnu, jel? Ovo si dan neku kulturu. Uncep, gledaj, tamo ne. Šarepero! E,
treba mi sad, na primjer, Diego, tvoje mišljenje. Sad će ti moje mišljenje, ja sam trku u sebe. Jel ga si imao? Reci bar još nešto. Totalno ne podržavam. Da imam više, nema potrebe ništa pričati. Ili da se bazenu. Snimi ovo sve, pogleda i slika ti je jedan riječ. Pogotovo poslije kad dođu oni. Da, će biti veselo svima. Ja sam citirao još jednom mojeg prijatelja koji je rekao, kogod ima cipele, dođe u grad. Hoću ja ispast na te rovu. Hoćeš.